gde su tu ove table. Da, da. E, svemu, koliko se poznaju otac i čerka. Ajmo, hajde. Pa, pa. A posle Ema i Ksenija kao... Izvolite. Kao... LGBT par. Dve drugarice, super. Pa dobro, logično. Da. Ja ću pre toga ispričati jedan baš glup vic. Hoćete gluplji ili normalni vic? Uvek gluplji. Znate da... A što je ovo, kao suđa? To da, da, evo, ako, znate za glumca Johna Malkovića, svi čuli ste? Da. Da. Zove John Malković ženu i kaže, ćao ženo, kako su nam deca? Dobro su, Džone, Malkoviću. Super, super. Ok, super. Idemo dalje. Super je, da. Odlično. Jel možemo sad da se vratimo može, emisiji? Možemo, da. Pušam da se nadam. Željko, ja postavljam pitanje, ali pišeš odgovor i za ono što pitam nju, ti pišeš tačan odgovor. Naprimer, koja je Željkova uzrečica koju najviše koristi? Piše to oboje. Ti piši tačan odgovor, ali da vidimo da li Sofija zna. Uzrečica? Ali zapišeš, ne moj da kažeš, samo zapišeš. Ali da ona ne vidi. Ne moraš da komentarišeš sa to, nego samo napišeš nešto. A što da napišem, da napišem da nemam uzrečicu? Napišeš. Može i to. Stvarno nemam, evo ime znaju. Dobro, idemo na... Dosta psujem. Dobro, idemo na drugo pitanje. Sad znate kako ovo funkcioniš. Okej. Samo pišite. Ovo je bilo pravo. To nisu uzrečice. Dobro. Tata, samo ne komentarišeš, nego napišeš nešto. Iako nema... Ko je zaista? Samo pa mi još Gesingerica objašnjava pravila i da se obeći. Svetijela Gesingerica bi sad objašnjava od vas. Nikad gore od asocijacije u životu nisam odigrao. Isto. Čovjek, jer dogovorimo s igramo predmeta, Gesingerica napiše drvo. I ubeđa nas da je to predmet, jer je od drveta je tipa polič. Ne, ne, on kaže da drvo postane predmet. I ko je na kraju pobedio? Nije više bilo ni važno. A ne, niste prisustvovali prvim asocijacijama. Ajmo sljedeće pitanje. Nešto te gledam i... Ne, ne, ide sljedeće pitanje. Željko, šta misliš, na kog muzičkog izvođača se loži Sofija? Ko je najlepši? Ne želim da mislim o tome. Ne, ja sam odgovorio sad na prvo pitanje. On je odgovorio da nešto napiša. Znači, da obrišem. Obriši, ide od rupe. Ne, tata, ti stvarno, možda se, mislim... Sa kojom stranom? Si prisutan. Ili si dalje na pitanju koga si najviše volio. On je rekao da ova emisija traje do sutra ujutru, ja sve polako. Evo ovako, koji je omiljeni Sofi? Uzrečica je polako. E, jeste, bravo, bravo. Polako je polako. To ti si napisao. Jedamo, to bi mogla da bude. Ospice dobijam od te tvoje uzrečice. Vidiš kako ste ti, Tijana, polako, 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 ali ste stigli na cilj, a oni si užurban ga pališ po cilje. Dobro, ajmo na sljedeće pitanje. Koji je omiljen Sofijin muzički izvođač? Da, naš. Omiljeni da, na koga se ložim, to ne postoji. Dobro, omiljeni muzički izvođač domać. Ti se ne računaš, Željko. Znači, tata, pravimo se da smo fini. Ne pišeš sad ono hardcore neke varijante. Ne, brate, evo, ja sam napisao nešto. Ajde, ja sam. Jel ješi, ja? Da. Ajde. Šta? Ne, ovo nema dalje, stvarno. Spektakl. Šladim se. Ja kažem da budemo fini. Ovo je to. Pa šta fini smo, što ima veze? Ovo je najbolji odnos. Slušala si se, reći, zaslušala ti se tih pesama. Pa ne jeste, ali ja njega ne gledam koji izvođača, koji tebe isto što ne gledam tako. Dobro, dobro, nećemo išto da objašnjamo. Ok, idemo dalje. Željko Samarđić. On mi je omiljeni izvođač. Jeste, jeste. Ali to ne bi bilo smesno da sam napisao. Željko, jesi čuo, vic postoji kad su Željko Šašić i Željko Samarđić. Postoji, kad su zamenili mesta, da. Ne, prezimena. Prezimena, da. I sad sve prezimena Željko Šašić, to je i Željko Samarđić. Eto, dobro fora. Ajmo da, odlično. Potpuno ne veze. Šta se desilo, potpuno što ovo je bio Željko Šašić? Nebitno. Omiljeni kraj. Možemo da gasimo emisiju i to je to. Omiljeni Željko film. Da ja pišem isto. Da. Ali Željka Šašića, ne Samarđić. Da, dok si Željka Samarđić, znamo omiljeni film. Tvoj omiljeni film, real, evo, mislim... Oni na opačke drži tablu. Nije, uopšte nije važno, mislim, stvarno, generalno uopšte nije važno. Da, ja sam perfekcionista, pa volim da to sve bude po PS-u. Odustani. Bukvalno odustani. Može, može. 3, 4, sad. Bravo, bila je na Novenici, bravo, bravo, bravo. Čemu se Sofija najviše obraduje?
Brzo, brzo, ima još ovo pitanje. Pa vas dvoje da bi mogli da uporedimo. Pa onda Ema i Ksenija. Pa hoćemo šala ili ozbiljno? Tata, ozbiljno. Ovo je ozbiljna emisija. Nema, sve je to ozbiljno. Ovo su vesti zapravo. Informativa čista. Da, prepako dnevnik. Kad ja zovem, pa pitanje si jela nešto, sine. Pitanje čemu se obraduje, ako se ne vara? Pa baš, možda jelu. Ajde. Pa ne znam, evo, ja mislim da ovo nije loše što sam napisao. Joj, kako mi je nezgodno ovako da pišem. Ali jel dobro, si jednu razumijem? Stvar napisao? Ajde, šta se, kako kreni, kreni Željko i pročitaj. Ne, ja razumem. Ja sam zaborio da pišem. Tati pasulj. Hrani. A, bravo! To je bravo. Bravo, aplauz. To bravo. Se računa. Da. Mogu vam reći, 3 od 4, to je ozbilja procent. Sada daj Emi, daj Ksenije, da imamo dve slučajne drugarice sa puta, sa ekskurzije. Kako su upozni? Obe ste plavuše, obe ste pevačice, obe ste atraktivne, obe ste mlade. Evo ti ovo. I sve znamo jedno. I sve znate jedno drugo. Čekaj, ja sad isto da ne nerviram Sofiju, čekaj da namestim. E, molim te tako, da. E, to je to. Jel može, devojke? Može. Ksenđo. Šta bira Ema, fudbaleri ili košarkaši? Ako mora da bira. Okrenite. Fudbalere. Pa zato što su košarkaši previsoki realno. Da. Pod mene svako biše. Jeste, neka bude da je zbog toga. Pa dobro, ako fudbaleri su i budu i 170-175. Dobro, ajde, ide nam, ajmo. Košarkaši, niko nije ispod 180. Bravo, jedan od jedan, idemo dalje. Dalje. Kada je bio prvi poljubac Ksenin? Kada se dogodio? Šta misliš? Pa kao poljubac, ono, pravi. Pravi. Misliš s jezikom? Filmski. Pa to je taj koji je drugi pravi, vrat. Misli koji je u timu. Normalno. Da, taj. Gušter poljubac. Gušter. Dobro, mislila sam kao onaj... Čekaj da blic. Pa to je već u vrtiću, to se ne računa. S kog godina, šta misliš ti, evo, kad se Ksenija odala poljubci? Da. Od koje godine? Pa dobro, probaj, šta da ti kažem. Jesi zapisala nešto? Da. Ajmo, 3-4 sata. Ema, šta ti misliš, okreni? 18 godina. Pa dobro, to je to. To je to. Početak srednji. Pa to je 14. To je 14. Početak srednji je 15. Jel' ja to nisi baš ponavljala ili neki haos tako je? A priznaj joj svoj, priznaj. Okej. Ajmo dalje. Dobre, telo sam kažem kao dobro tu je. Dobre, ste niste loše. Koju domaću poznatu ličnost Ema negotivi? Koju domaću poznatu ličnost Ema negotivi? Pa ono da je nervira. Čoškica. Muško, žensko, nervira. Ne, kizos. Nema, tiši. Koju domaću ličnost Ema negotivi? Čekaj. Za koju smeš da kažeš da negotiviš? Nemoj da pričaš, to bolje nemoj. Pa ne, ali... Nemoj, dete, smutna su vremena. Ti znaš? Da. Ti znaš, a ja ne znam. Pa ti potvrdi ili negiraj. To može, ma to, to ti oprošteno. Šta ste mi uradili sad? Ajde, ajde, napiši. Baš sam prijatelj za radio. Pa dobro, šta ćeš? Naviko se. Negotivim. Mogu da odgovorim se da ili ne. To ne znači da... Ne, moraš da napišiš. Da napiši, eto, šta god, brzo ističe na vreme, ajde. Ne mora žena da bude. Pa dobro, ne mora žena da bude. Može da bude transgender, kao ja, na primjer. Ema, dok smo mladi, ajde. Ajde, 3-4 sad. Ma ne, nju! Nisam ti na nju pokazao! Ja, majko! A dobro, odlično je to što. Ne. Ali on je pokazao te! Ja sam to videla, nisam tela da ih... Pa nisam znao, Ema, stara, hvala ti, baš lepo. Otkrijem. Hvala ti što me ne gotiš, a tebi posljedica. Odgovor, odgovor, saznali i ti je što ti to otkrivaš. I ovo je priznaj. Sve, apsolutno. Ajmo još jedno pitanje, brzo vidimo kako Ksenija skija, to je sljedeći video. Uradujem se tome. Ema, a Ksenija bira plave ili crne momke? Šta misliš? Pa neće valjda plave, nije neka ono... Iščašene. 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 Uuu, kako je ovo. Crni normalno! Mnogo kvalifikovali. Dobro ste se, kvalifikovali ste dosta, dovoljno, da.